Niški šampion Zoran Trša Stanković nakon nesreće nikad se nije vratio u ring. Na vrhuncu karijere, kada je trebalo da započne profesionalne borbe, ostao je prikovan za invalidska kolica. Kad sam bio najjači, najspremniji, u najzrelim godinama 29, nažalost, saobraćajna nesreća je sprečila tu moju karijeru koja je išla uzlaznom putanjom i sprečila taj moj sportski rad, entuzijazam i želju da budem najbolji ne ovde, već u svetu. Sada nekada vrhunski sportista živi na relaciji Srbija-Amerika. Pola godine smo u Nišu, pola godine u Vašingtonu. Imam dva naslednika, dva sina, Filipa i Andriju. Mlađi je u profesionalnom boksu, stari je u kickboksu. Time se bave u Americi, imaju dobre ugovore i pokušavaju da nastave onda gde sam ja stao, tamo gde sam hteo da budem. Pa ja se tome nadam, iskreno očekujem to od njih. Oni su ceo svoj život posvetili upravo kao i njihov otac, kao zapravo i cela porodica. Kada je u Vašingtonu, trenira svoje sinove, a u Nišu trenira svoje sportiste koji već sada postižu vrhunske rezultate na takmičenjima. Vedeti se Tršom je jako naporno, treba dosta motivacije, ali sa ljudima i društvom sa kojima radimo, svaki trening je uživanje za mene. Mnogo je momke od nas je naučio svemu što znamo. Ja sam ovde već sigurno 10 ili možda više godina. Bukvalno sam odrastao u ovom klubu, pored njega naravno. A odrastaju i nove generacije koje uz šampiona uče kako da postanu šampioni. Potreniramo svaki dan, odlično, radimo sparinge. Dok je bio vrhunski borac, Zoran kaže u ringu je pokazao koliko vredi. Donosio je kući zlatne medalje, a sada u kolicima, pored konopaca, i dalje osjeća želju za pobedu. Želja mi je da mladu populaciju odvojim od ulice, da te mlade generacije stasaju, ako ne u vrhunski sportiste, onda u vrhunski ljude. Iz Niša, Zoran Radenković, Televizija Pink.